I pozdrav svima ljudi, s vama je tu SpeedGO. I mi ćemo danas da igramo Minecraft preživljavanje. Kao što vidite, ja ovdje imam puno svjetova, sve skoro se lapstarak. Jep. Koliko ima ja igram. I mi sad idemo napravimo novi svijet. Novi svijet će se zvati Minecraft preživljavanje. Eto ga, novi svijet će se zvati Minecraft preživljavanje. Pišemo mogućnost svijeta po našoj skrinji da pošto počinjemo. Zvuk ćemo varanje, pošto ćemo možete gledati nekad u budućnosti ako volimo. Evo ga, stavit ćemo mi ipak ovo običajno. Sjeme za generiran će biti... Eto ga, to će biti sjeme za generiranje. Novi svijet. I ljudi, ja sam stvarno srećan, pošto Minecraft preživljavanje, Znači, ja ga stvarno volim, igrati Minecraft. Biće tu i Sirius, biće svašta nešto će biti. Samo neće biti GTA 5 i Fortnite, pošto ja te dvije igrice baš i ne volim. Ali, ko voli nek igra. Da ću ja, bože moj, ja ne volim je. Vi pišite u komentara ko ste GTA San Andreas, tu ja igracu volim. Ali GTA 5, ne volim ga. Ne pitajte zašto volim GTA San Andreas, ne volim GTA 5. Ne volim da Fortnite, pošto više volim PUBG nego Fortnite. A PUBG neću snimat, pošto nije dovoljno jak komp za PUBG. Minecraft je ove standardne igrice koje svako snima. Ok. Samo da pocijepamo drvo. Žao mi što nije bilo duga epizoda. Imao sam neki problema. Duga epizoda. Imao sam 4 propala snimanja i posle ta 4 propala snimanja mi se kako se zove, pokvario se program i zagubio sam motivaciju, ali ja mislim da će od sada biti daily upload. Ja mislim, nisam siguran, nemojte me držati za riječ. Nisam ni ja svestan. Što ja kopam? Aj nemam veze. Kop. Možda neću te ja kopam ovo drvo, ali kako ćeš drvo kopat? Nemam veze, ajde. Kako što ja cijepam ovo drvo? Već ja mislim da već imam dosta. Ali iskopat ću još malo. Čeče, ja kopam drvo. Imam 31. Ljudi, ako vam nije šta, možete samo sačekati na sekund, znači samo 1 sekund. I ljudi, evo ga, nastavljam, a posle, je to 1 sekunda, mene pol sata. Sad da skinemo ovo drvenice, ovo malo slatko drvenice. Ajde sad potražimo mjesto prilagođeno za kuću. Kako je ovo ovdje običajno, ne znam šta je da je običajno. Tamo mi se napravi kuća, nešto je ružno. Bljak. Možemo ubiti koju svinjicu, a? Pokupit ćemo svinjičije meso. Ne znam što će vrat kad padne noć, majke. Nešto rečem da sad pauzu sačka dok prođe noć, kad prođe noć, da ću opet se snimati. Ili ćemo staviti na miroljubivo, sam tako napravim, ne znam. Ja neću... Čekaj. Neću na miroljubivo, nego na lahan. Gotovo. Znači, ja neću da bude nešto preteško i neću da... da se smaramo sad za domima, ubijem ona, blablabla. Nego hoću da onako polako krenemo, pa ćemo onda kasnije ići slagano na normalno, pa ćemo s normalnog na teško i tako, znači to je računajte kako će biti epizoda, sad nisam računao. Ovo što je, pate, ja se zapričam.